Ljudi, dobrodošli na moj novi klip. Danas izazivam svoj 50 posla, radim kao konobar u Valteru. Crna farmerke, crna patike i čarape, tako da obukla sam i nadam se da ću danas dobiti neki bakšiš. Ajde, idemo. Slušaj, Dejane, moraš da me spasaš danas, ne zanimaš me. Šta ako budem išla unutra i onda... Milan, drago mi je. Drago mi je. Hvala. A gdje mogu se preslaćati? Izvolite. Tam, jel? Ja. Se pošaljujem. Transformacija. Kako vam se čini? Okay. Imam osjećaj kao da sam policajac. Noćarnik, hemijsku mi treba i ono što... Hemijske i blokčiće. Može, ja? To? Gdje se ovo stavlja, druže? Ovako. Ovako. Noćarnik. Dobar dan! Mi smo počeli. Jako je super. Čem da počnemo? Da, počet ćemo, ajde. Ajde. Sad smo kod kuhinja, tako da sad će Deki da me nauči kako se uvršte drži panirići. Zamisli da me sve otpadne u žijesu. Ajde me naučiš. Ajde me naučiš. Ovako. Ova dva, dobro, ovako. Dobro, vidi da sam dobro držila. I srednji prst. Ajde, neće više, neće toliko ljudi odjedno. Ajde, daj mi tanjir. Daj mi tanjir još jednom usprenu. Ovdje. Ovo je srednje. Ovako. Baš će. Aha, ovo. Ljudi moji. Ne pada ovo uopšte. Ovo uopšte ne pada. Pa što ne može ovako? Meni isto ne pada. Evo, sad nas stigla jedna 100, sad ćemo da vidimo, samo sad ćemo da pitamo da može da snima. Čekaj, ovako treba da budem? Da, da, da. Ovako. Samo da se pitam da li vam u redu da...
tražu. Hvala, izvolite. Evo ovako, ja bih poručila jedan prečin. Dobro. I jedno ovo se uvijek. Važi. To je taj mi sada. Važi, hvala. Ajde kući. Koju šifru mogu da koristim? 1-1. 1-1, jel? To da, 1-1. I šta sad? Voda. Voda, kisela. 0,33. Gazirana rosa, 0,33. Jako su reće. Piše, to je to, to je to, to je to, to je to, jeste, i gde da kućam, otkaži, ne, izdaje porožbeno, izdaje porožbeno, to daješ u šanku, jo, uplaši me, evo, i mi, Kuhinju? Kuhinju treba. Da, da. A, ulele, ajde kuhinju. Ajde, nas u kuhinju. Ajde, ajde. Trebaš prvo da je otvoriš, Lana. Trebaš prvo flašu da otvoriš. Snimali da se presiš povoći. Ej, nisi mi otvorio ovo. To ti treba da otvoriš. Boli ruku. Okej. Neće da pada. Napred imaš ravno težu. Lena, Lena, Lena. Izvinite. Sipaš. Ne, to. Piće? Piće? Hvala, hvala. Što bih poručila? Bipte krpice. Si zapisala? To kućaš na 1-1. Na 1-1. A 1-1? Gde da krpnem? Da vraćam? To je to, izdaj poručbeno. Ti ovo treba da izađe. Evo, to njima direktno izađe u kuhinju. A? Aha, u kuhinju, u kuhinju. Pite se zašto je bifte krpice. Ja ne znam ni kako izgleda bifte krpice. Jo, ništa, ajde. Izvini, da li je izašla bifte krpica? To je to. Kako tako može brzo? Tako, gledaj! Nikad, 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 to je to. Hvala.
Nosi na stav, pazi da ti ne padne. Čekaj, kako da držim? Čekaj, šta trebam da kažem? Izvolite prijatno, aha, uživajte. Nikakav problem. Brate, gdje snimaš? Pa da se ne vidi na klipu. Bože, tako, pa meni treba snimati. Dobro. Blaži, hvala. Prijetno, prijetno. Doviđenja, prijetno. Čekaj, ne valja. Spusti Ancer dole, čekaj. Ispravi, podigni Ancer gore malo, podigni. Čekaj, ne diraj! Pa meni je to teško. Kako ne mogu jer tako sam su, mama nema. Dobro, stavi kako ti je lakše. Prvo čaše spuštaš na so, na sto, onda sipaš sokove. Ne. Ne stavlja šance na sto. Pa da, ne znam. Da li otvorimo ovo? Pita li ta voda? Da li je ova voda? Ili obična voda? Obična voda. Eto ja ti kažem. Ne, to je obična voda. Pa da, ne, ne, to će se voda sa oče. Možda li li kako šašu vodi ili tako vodu? Ova je, da. Kako da otvori majke ti? Staviš ispod miške. Tako. Ako, za koga je ta voda? Ja ovako sad ću. Ja neću raditi više kako ono prijetno. Imam osjećaj da sam skroz lagana činka kod suši. Šta imaš tamo? Sa 10 komada sahanja. Veći, mani? Veći ili mali? Mani. Paradajz sa sirom. To je salata. Sa sirom. Velika voda kisela. Velika voda kisela. Kako? Hvala nam. Aha, račun. Jedan, 4S. 4S. Naplata. Gotovina, kartica. Gotovina. Bilo sve u redu? Super. Hvala. Doviđenja, prijatno.
ćevapa. Sa kajmakom kako da kucam? Uđeš u... Sa kajmak. Ovde, modifikator. Dobro. Kajmak. Mod kajmak. Prvo. Juk. I? To je to. Izlaz. Da, izlaz. Dobro. Šta je još imao? Pomfrit. Dodaci. To. Rekao mali pomfrit ili veći? Pomfrit veći. Veći? A ne, mali pomfrit, je li to? Da. Dobro. Paradajz, salata. Paradajz sa sirom. Paradajz. A paradajz sa sirom, da, sa sirom paradajz. Velika kisela voda. Vode? Gazirana, ali velika. Gazirana rosa, 0,75. Aha. To je to? To je to. Izde je poležbeno. Da je u šank. Čekaj, ovo je kuknja, ovo je šanka. Da. Prvo je otvori. Da im dam ovo. Tako drži šancer. Ne. I jedna čaša. A što su stavili dve? Ne znam. Podnesi čovjeku na sto. Prvo spustiš čašu. Dobro. I onda čovjeku sipaš vodu. Evo, pogrešila nešto do sad? Izvolite, hvala. Hvala, uživajte. Podmeš jedan tanjir. Ne. Salveta. Evo, mora padne da ti ne slizne. I koliko imaš ljudi na tom stolu? Jedan čovjek? Jedan. Dobro, staviš jedan pribor. Ne tu. Po vam. Ok. Lepo drži. Priđeš, kažeš izvolite. Gde si nam čuo srpsko obličenje? Srba, da. Koliko dobro si ovdje? Ja, 6 godina. Ja mislim da 6 godina da živim, ti ne bi naučio ništa. Hvala sam. Moj, sad smo na pauzi. Morilas. Meni je iskreno jako zabavno. Ne znam za tebi. Si zajedno glavno. Pomoglo bi Sprite da mi kupiš. Smo kupili Coca-Colice. Sve super, hvala. Lena. Nekaj dodaju, ne? Pita ti dodaju. Ja možete mi dodati. Hvala, ja. Izvini. Ja sam bilo tako. Pusti. Pada. Neka pada. Hvala lijepo, kao što ne grebi. Kako je? Ne pitaj, se uplašila? Si bož da nas namoš? Ne pitaj. Daj. Voda. Samo polako. Podigni. Tako. Dobro. Sad ne diraj me, ne diraj me. Ovo je sve tvoje, da, ne nosim nigde. Evo ovako ostavljam. Ajde sad hrana. Prvo trenire nosiš. To, kolega. Ovo se stavlja tu? A ovo kako da nosim? To treba da nosiš sve sa pićem. Ne, to ćeš dobiješ posebnu krpu, ne. Pa dobro. Ajde kolega, nos. To nosiš u kuhinju, važi. Kuhinju. Ne pitajmo.
pipam niko. Nikome ne pipaj. Gde da stavim? Tamo. Evo, koleginica. Slovi. A ovo? To, pa daj, stavite. Ste već poneli, stavite. Kako je sultika? Pali ruka. Samo razvoj. Ruka boli. Čekaj. Tu. To je S2. S2. Naplata. Naplata. Gotovina. Ej, neko zvoni telefon. Nebitno, sve telefon. Staviš tu. Izađi. Odjavi se. Odjava. Nosi. Pita, ali sve je bilo u redu? Aha, jel sve je bilo u redu? Pa skoro da je bilo. Skoro, a? Šta je pogrešila, šta je promašila? Šta nije. Lena, otkaz. Da joj damo otkaz. Čitaj. Jel, bolj sam. Hvala. To je čista. Ne znam, daj njemu. Samo stavi tamo. Nema ni račun. Već je naplaćeno. Drži answer. Ma ja držim prešta. Kako ja? Super, bravo. Zameniš ono. Nema šans. Jedan ovo. Ne. Nos dole. Ne. Kaže da gore ovako. Ne. Kako nije, jel da? Ne. Aj, pokaži. Dobro. Tu. Dobro. Da uvatiš. Aha. Ovo nas priznalo mi, brate. Ma da. Ne dovatim savjeto, brate. Jo, vidi. Ajde. Staviš ovako. Dobro. Radiš ovo. Dobro. Ili samo ovako. Opa! I samo staviš ovo. Aj, sad ćeš vidiš kako ja radim. Ovako će kako se može sve. Znači, svaki put da nešto treba, na glavu da im se popne. Ovo. Miro, ovo... Daj dva pribora. Dajem. Dajem pribor. Koliko treba? Ja mislim da je 26, 100. Nisam vidio koliko ih ima, ali... Evo, izvoli. Hvala, kolege. Ovo nije, pa vidim. Kako ide? Super. Možda moraš sve to da smotaš. Ide brlaga. Možda moraš to sve da smotaš. Po dobro, meni je to zanimljivo. Što se tiče danas, idem sada se presvlačem i idemo kući. I da, ljudi moji, sad sam stigla kući, mislim pre 20 minuta. Tuširala sam se, mnogo mi je bilo vruće, znači katastrofa. Cijel dan sam stajala sa tim košuljama. Ali ja sam radila samo 4 sata. Ja sam radila 4 sati, od 12 sam radila do 4. Od 18 godina do 26 godina, ko želi da radi u Walter, ali da radite kraće vreme, odnosu 3 sata, 4 sata, koje mesto vama odgovara. Stavit ću vam sve tu da možete da pročitate sami, da sad ne toliko učanem u tome, jer ne znam, ja baš dobro da vam objašnjavam. Nadam se da ćete razumeti. To sam da kažem stvarno... Ja obožavam taj posao, ne znam za vas. Hvala svima gosti koji su učestvovali u ovaj video, jer dosta ljudi smeta i zbog videa i zbog logično kad neko sad čuje da snimamo nešto. Tako da, mnogo hvala što ste pristali za ovo i nadam se da sam vam lepo služila. Ovaj posao stvarno jako je teško. Ne kažem da samo taj posla, logično i drugi posla, svim posla je teško. Ja sam taj posla danas, kako da kažem to, probala da radim i zapravo sad mogu da skontam koliko njima teško, koliko njima trebaju razumevanju za goste, u smislu da goste razumeju na njih, kada hrane kasni, kada piće prosupa ili šta god, ali dobro što ja nisam razumala. I hvala svi menadžer koji su mi dozvolili da snimaju i koji su oni isto mene jako podržavale.
pogotovo Ivana. Valter, što su mi dali poklon. Ovo ću dam, Rana ću joj dam dekiju, zato što on ide na poslu i treba da stavi keceljku i svega toga, novčanik, hemijsku, nemam pojma ni ja šta. Tako da tamo je Valter, i dali smo jednu, vidi kako je prva je dobro, sveska, znači, predobra je. I bukvalno, ono, obožavam. Tamo je sad ima da pišemo za naše troškove, za naše zarađivanje, za svega toga u ovom svesku. Pošto sad planiramo da živimo zajedno, ja i Deki, nadam se da ćemo uspjeti, tako da eto. To je to što se tiče današnji klipa, hvala vam puno što ste gledali ovaj video. I obavezno pišite u komentarima šta želite da izazivam još izazova. Obavezno za kraj, lajkujete, subscribeujete i šerite. Bye!